Pa zdravo ljudi, ovdje je Žgo Gamer, danas igramo serveru Gamer Zone, to je novi server koji je izašao i danas igramo jednu mini igricu koja se zove Snowdown. Sad, Snowdown to je originalna igrica koja je izmislio ovaj server i jako je cool i neobično želim da podelim sa vama. Sada, kao što sam malo pre rekao, ovo ipak jeste novi server, još uvijek nema Creative ili Survival ili Skyblock i možda još takvih igrica, ali uskoro će da dođe, ne brinite se. Za sada ajdemo da igramo ovu igricu, Snowdown. Ok, sad da vam objasnim kako se radi. Ovo što je, znači, cilj je da, pošto se mi borimo protiv plavog tima, cilj je da ih ubijemo, da im smanjimo njihov team health. Možda da pucamo ove grudve, ovu s ovom puškom koju već imamo. Znači to možda pucamo, tako ih ubijamo, onda imamo ovaj mač koji nas i čini bržim kako idemo. Ovo čekaj, sad će da ovako neki, polako. Sad imamo, evo ovdje ima puno njih, sad će da, tako, svaki put kad ih udarite možda čujete onaj note block, Sada to su, znači, ova puška, imamo onda ovaj mač, onda imamo hyper, i to jeste baš ono kao što zvuči, čim to kliknemo, postajemo brži, i tako. I kad smo još sa, znači, idemo mnogo brže i mnogo visoko skačemo, i još sa mačom mi smo još duplo brži. Dobro, nismo baš duplo brži, ali smo i dalje jako brzi i visoko skačemo, čekaj. Ok, jej! Super. Neki. Ok, super. Svaki put ih ubijemo, dobijemo jedan experience point i zato možda koristimo da kupimo ovu granatu. Jer za ovu granatu mora da se, mora da se kupi i sada ajde pokušam da bacimo ovo, Ne, ok, uspjeli smo da ga ubijemo sa našom granatom, što je super. Evo kao što možda vidite, piše naše ime ovdje. Evo gore, ti si gore, ok. Jej, i samo još jednom, super, ubili smo ga. I dobili smo jedno srce, pošto, hvala Bogu na tome. I tako, znači uzmemo granata, nije neki baš efikasni, neko efikasno oružje, ne bi baš preporučio, možda ako ima puno igrača, ja bih preporučio, ali uglavnom ne bih preporučio zato što većina šanse će da promaši i neće da deluje, tako da to koristite otprilike samo kada morate. Onda imamo, znači to otprilike sve što imamo, onda imamo ovu ružicu i to možda kupimo naš teamov health, zato što naš team ima health i na osnovu našeg healtha se odlučuje ko pobeđuje koji... U redu. I to je to. I sada taman imamo jedno tajanstveno oružje koje se nalazi, ne znam da li se dešava kad ubiješ nekoliko broj ljudi igrača ili se samo dešava to random, ali dobijemo ovo i dobijemo ovo kao, dobijemo bazuku, ja sam za tebe pametni, znači dobijemo ovo kao, nije baš bazuku, ali ne znam kako se to zove, čekaj kako se zove, snow, ne znam stvarno. Ok, znači ovo je sada tajanstveno oružje koje možda koristimo, izbacuje puno, ok, polako, ladi brate, ok, kako nas ubili, ja stvarno ne znam. Ali, to što ste vidjeli, to je bilo tajanstveno oružje, da, i možda baci puno grudve u isto vreme, što je super, ali ipak postoji šansa da će promaši i postoji timer kad može se koristi, ja mislim da postoji nekih možda 20 sekundi ili možda manje, dok ne prođe to vreme i onda posle da ne stane i imaš svoje normalno oružje. Ok, sada kad sam objasnio sve kako ide ova igra, ajdemo sad krenemo da se borimo. Znači imamo još 13 minuta. Pa, crknite! Neko me udario. Ok, udarili smo nekoga. Ok, mora se begamo. Ok, idemo na hyper. Šteta. Ok, sad imamo našu granatu, pa možda da iskoristimo. Ok, sad smo blizu. Aha, ok, evo ga. Mora se pazimo sada. Šteta. Ok, da, znači, mač uzima... Da, znači, potrebno je samo 2 puta da te neko udari sa mačem i onda si mrtav. Ok, idemo sad znači na hyper, imamo sad možda uzmemo ono našu tajanstveno oružje, ali to će da se čuvamo, pošto ipak postoji vreme
pa ćemo samo da se približimo, pa ćemo onda da uzmemo. Ok, znači evo sad ovdje. Oooo, ajde! Ohoho, ubili smo dva lika i sad smo dobili nazad naših srce koji su oni nas oduzeli. Ovo je sjajno oružje, ovo oružje je sjajno. Op, tako je. Ovo je sjajno. Wow, o ne. Ok, granata! Šteta, zakasnili smo. Nema veze. Znači imamo sada 13 novčića. Mi možda kupimo puno granata sa tim. Tako da, ok. Bi samo poželio da ima još nekih zanimljivih oružja. Ne samo ovo. Možda, s obzirom na to da je tek ovaj server počeo da pravi ove igrice, ja mislim da bi bilo cool kad bi ubacili još nekih ovako oružja. Mislim da bi bilo onako zanimljivo, pa možda da kupimo i tako, ja mislim da bi bilo jako cool. Ok. Ne. Ok, idemo na Hyper! Pa da pobegnemo. Šteta. Da li da kupim, da li da kupim naš health našem timu? Ok, ne treba, mi već vodimo. Mi ih razbijamo. Znači, rezultat 85:32. Mi ih razbijamo. I sve to samo zato što sam ja tu, naravno, ja sam ovdje pro. Oni bi svi gubili da nije bilo mene, nećeš, ne moći. Ok, moj prijatelj mi pomogao, hvala Bogu. Hvala ti, hvala ti, Rock Car. Ne. On leti, on vara. Da li moguće postoji cheateri u ovom serveru? Daj. Nije lepo čitovati. Ako će da radimo nešto bolje da... Ako će igramo neku igricu, bolje da igramo tako da svi mogu da igraju fair i pošteno. Nemoj da varaš. Samo nubovi varaju. To si nema. Možda dođeš? Možeš? Ja vidim kako većina koriste svoje maču i onda poslije kad neko dođe da lekne, oni pokušavaju da dotrče do njih, ali u realnosti treba da budeš pripreman za bilo koji slučaj. Ok, i šednom. Ok. Sine. Ja stvarno ne znam. Pobedili smo, jej! Zar je bilo sumnje? GG. Dobra igra je ovo. Ovo je bila dobra igra. GG. Ok, sad sam dobro još u staru teksturu. Naziv super. Ovo je bilo super. Baš zanimljiva igra. U redu, gledaj, to je to za danas. Ako vam sviđa ovi server, IP će bude u deskripciji. Ako vam sviđa ovaj video, naravno lajkujte, širite, subscribe-te i pratite me na Facebooku. Veliki pozdrav prijatelju Jovanu Kociću koji je napravio intro muziku. Jovan, ako gledaš, puno ti hvala. Link njegovog YouTube kanala će bude u deskripciji. I naravno veliki pozdrav prijatelju MD7 Gameru. On treba svoje proživljavanje na serveru gdje naravno ima mene i Aleksu kao gosta. Pa pogledajte vi to, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!